Rodila si dete sa 12 i po godine. Da. Ta si bila u braku sa tim čovjekom, da. Tako? Da. Jeste, i... To mi je bila prva, ajde da kažem, prva ljubav. Prva ljubav, da. Prva ljubav. Ali nije uspjela. Pa nije uspjela, ali smo u dobrim odnosima i dan danas. Mm-hmm. Jeste rešili to oko starateljstva? Pa jesmo, to je starta pripalo meni. Da. I je li teško odgajati dete kao samohrana majka, tako mlada? E, kad si izgovorio tu rečenicu, ja imam najbolje prijateljice koje baš pre, ne znam, skoro je drugarica moja rekla, kaže, znaš Miki, koliko te poznajem dobro i koliki si borite, nikad u životu nisam čula da si rekla ja sam samohrana majka. Ja to nikad u životu nisam izgovorila. Ti možeš biti samohrana majka i pored muškarca. Mm-hmm. Ako nemaš čovjeka koji ti pomaže, koji s tobom sarađuje, koji sa tobom gradi taj dom, koji s tobom školuje tu decu, ti si svakako samohrana majka. Mislim da je taj pojam samohrane majke počeo da se zloupotrebljava većinom. I pojam samohrane majke i pojam zlostavljene žene, ja, mislim, ako krenemo na tu temu, ja ću postati vjerovatno bezobrazna, ali mislim da se taj pojam zloupotrebljava. Jesam odgajila sama svoje dete, dečka zdravog, pravog, lepog, svakom je svoje dete lepo. Ali znači, ni zbog, ja opet kažem, ništa mi u životu nije bilo teško, sve sam uradila sa punim srcem i sa gomilom snage, pa čak i iz pete. I onda kad nisam imala, nisam tražila, nego sam uvijek bila, sutra je sutra. Nema, padnem, ustanem, idem dalje. Padnem, ustanem, idem dalje. Nikad u životu nisam rekla, jao, kako ću? Jao, šta će biti sutra? Jao, šta ako ne budem imala? Mm-hmm. Dešavalo se da nemam. Ali stvarno da nemam. I nikada nisam uzela ni od koga pomoć. Kako si u tim trenucima živjela? Imaš malo dete? Isto kao i sada. Snalaziš se. Rasporediš. Ja ne znam, ja sam možda zato što sam devica, ali ja sam, ja kažem, imam 4 koverte onako u kući uvek. za hleb, za račune, za dečije potrebe i za ono, neki kao štek. Da, a za sebe? Pa ja sam u tim potrebštinama svakodnevnim. Jesi kada vodila više računa o sebi? Jesi gledala na sebe, imaš i malo dete i obaveze i zarada i razvela se od muža? Ja sam neko, kako sad to da ti odgovorim na to, nisam neko ko voli da baca pare, ali sam znala da ću nekim normalnim načinom sebe da sačuvam. Moja mama je jako bolesna žena, razvojila se mlada. Gledajući nju i njenu borbu kroz život, jednu stvar sam sebi obećala, a to je da nikad u životu sebi neću dozvoliti da zapustim sopstveno zdravlje. A kada imaš zdravlje, imaš apsolutno sve. Tako je. Zato sam ja jedna od onih lujki koji idu na 6 mjeseci i rade kompletan check-in. Apsolutno sve proveravam. Neko kaže da nisam normalna i da sam hipohonda, neko kaže da sam normalna. Ja ne znam stvarno, ali evo ja sam pre 2-3 dana radila kompletnu krvnu sliku od svih živih hormona preko glukoze do... Ne znam i sve idealno. Mm-hmm. Zato što vodim računa, redovno idem i to je to. Druga stvar, zdrava ishrana. Ja u kući nemam. Beli šećer ne postoji. Obično sto ne postoji. Ulje klasično ne postoji. Belo brašno koristim slučajno kada pravim sinu pogaču, jer ne pravim je svaki drugi dan, nije bitno, pošto se kod mene spremanje hleba, kiflice i štruda svodi na žmureći. I ne da se hvalim, ali sam neko ko generalno jako voli kuhinju i kad sam kupovala stan sam rekla ja samo da imam veliku kuhinju, zato što svaki dan provodim pa maltene 4-5 sati u kuhinji. Jer ja lično volim da spremam klopu. Gurman sam, izuzetno hedonista i tako da nisam normalna tu. Ali znači njemu spremam, a ja ne jedem. Na primjer, mogu da pojedem, nije mi dobro posle toga, ne osjećam se okej. Okay. Ali znači sam neko koji je ceo život vodio računa, pa je na tom detetu nestavlja obično so i običan šećer u hranu. Himalajsku so, žuti šećer, brown šećer, kako god ga nazoveš.